Nakon saznanja o požaru koji je izbio u porodičnoj kući ulice Đure Domonjija u Staroj Pazovi, predstavnici opštine Stara Pazova obišli su juče porodicu Mitnaver, koja je oštećen veći deo kuće. Kako bi izašla u susret i pružila podršku ovoj porodici, lokalna samouprava je obezbedila jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 100.000 dinara za najosnovnije potrebe u saniranju nastale štete. Uspeli smo koliko toliko da se raščisti, pomogli su nam dosta komšije. Opština je izašla u susret, bili se pogledaju šta se desilo, pa ćemo sada vidjeti dalje šta ćemo. Evo, mi smo dobili informaciju da ste od opštine dobili određena novčana sredstva. Koliko će vam to pomoći u saniranju štete? Pa dobili smo, ne znamo koliko ćemo dobiti, bili smo danas u opštini, pa pomoći koliko god nam pomognu, hvala im. Požar je izbio juče u jutarnjim časovima dok su u kući spavale tri osobe. Na sreću, članovi domaćinstva su na vreme uspeli da se evakuišu, čime je izbjegnuta veća tragedija. Brzom intervencijom vatrogasne jedinice Stara Pazova požar je u najkraćem roku lokalizovan i ugašen.